Moje ime je Stefan Drašković, ja sam personalni trener, ovo je Dača, moj urazer, moj polaznik. I mi ćemo danas da izrokamo jedan trening. Šta treniramo? Šta ti pada? Ramena i mogli bismo malo ruke. Ramena i ruke. Ajde, van plana, nema nikakav plan. Radimo ramena i ruke. Ajde, treneru, rekli smo ramena, leđe. Ramena, leđe, jeste došao do promene plana. Ramena i leđe. Kad si radio zadnji put leđa? Pre možda 3-4 dana. Upala, postoji? Ne postoji. Rame, kad si radio zadnji put? Pre 4 dana. Ne, pre 5 dana. Pre 4. Koliko dugo pustiš da nemaš, brate, aktivnost na rame? Idemo ovako. Znači, radit ćemo... U kojoj fazi treninga si? Koje faze treninga postoje? Nema, brate, on samo udara. Ja samo udara. Od njega faze treninga ne postoje. Pa, brate, ako imaš 4 nedelje, trudiš se da kroz svaku nedelju povećavaš intenzitet treniranja, ne možeš stalno da ideš intenzivno. Dobro. Da te pitam da li si u prvoj, drugoj, trećoj ili četvrtoj fazi? U drugoj. U drugoj, okej. Okay. U drugoj fazi treninga, znači tu će da nam bude fokus, ovako, na rear dvojici, dva ponavljanja u rezervi, da imamo pa recimo po 9 radnih serija za obe grupe mišića. Ok, krenut ćemo ovako, ramena, strict press, hvala Bogu, morat ćemo da gađamo neke teške vežbe, recimo 5 do 8 ponavljanja, dve radne, dve zagrebne serije, radit ćemo Arnold press plus lateral raises, jedna zagrebna plus 3 radne i radit ćemo reverse fly, jedna zagrebna plus 3 radne, to nam je ok. Evo ako sam napisao 9, uklopili smo se u 8 i bit će savršeno. To je što se tiče ramena, što se tiče leđa. Leđa, pa zna se. Ne, nećemo odatle da krenemo. Krenut ćemo od bent over barbell row. BBR. 4 serije, 5 do 8 ponavljanja, 2 radne, 2 zagrebne. Idemo, sljedeća super serija bit će strict pull up plus pull over, jedna zagrebna plus 3 radne i na kraju šlag na tortu, a može brate da bude 3 point row, može. Boga mi, ovo će da bude heavy. Point row, pa bit će, isto 1 plus 3. Šta znači zagrebna serija? Zagrebna serija znači da će onda šteluje svoj osjećaj kroz vežbu, da traži idealnu poziciju, idealnu kilažu kako bi pogodio rep range. Ok? U redu. To je to, krećemo. Krećemo. Znači idemo prvo strict press. Strict press, ali to ćemo sveći, donesi, to je military press. Aha, dobro. Donesi ćemo šipku. Šipku, jesi? Ajde. E, slušaj, radit ćemo 3 sekunde na dole, sekunde na grudima, izbaci gore. Kako, 3 sekunde? 3 sekunde negativ, sekunde na grudima, onda pucaš gore. Može? Dobro. Ajde, prvo samo sa šipkom, tako da se našteluješ. Zato nam i služi zagrebna serija da se ti našteluješ. Može ovako širina. Znači tu sa nove. Slobodno stani sa obe noge dole na pod, jači si nego sa jednom. Dobro. Tako. Jedna. I spucam. Ajmo, 3 sekunde dole. 1, 2, 3. Zadrži. Gure jako. Tako. Daj mi 5 do 8 komade. Krećemo da imamo po 2 ponavljanja u rezervi kroz radne serije, to jest ovo je druga zagrebna. Druga zagrebna, da. Da stavljamo ove osigurače. Ne moraš te, ne što nam imaju da prste neće da klizi. Znači tu sam sa obe noge. Tako, sa obe noge. Ispucavam. Tako, ideš 3 sekunde dole. 1, 2, 3, zadrži. Ajmo gure. Tako. Zašto ga teram da radi 3 sekunde na dole da zadrži sekundu? Da, spuštamo tegel, jači smo prilikom spuštanja tegel, želimo da kreiramo silu tokom spuštanja i ta jedna sekunda zadržavanja hoćemo da mišićni stimulans u trenutku kada krene da gure bude što veći. Lepo spusti na grudi do kraja, nećemo do nosa, nećemo do čela, hoćemo da se razvuku lepo mišići jer mišići vole da reaguju isključivo kada su rastegnuti. U tom trenutku najbolji efekat daju vežbe i to hoćemo da postignemo. Koliko imam pauze između serija?
Pa koliko god ti treba. Dobro. Da se spoliraš. Te zagrebne u početku mogu da budu kraće, zato što ono, zagrebne su, ne su te istrošile mnogo, tako da može. A kako krenu ove radne, slobodno napravi dužu pauzu. Apsolutno je nebitno da si odmarao minutu, dva, tri, bitno je da budeš svež kad kreneš u novu seriju. Evo ovako. Ajmo, 3 sekunde, dole, 1, 2, 3, zadrži, gore. Tako. Zadrži, gore. Tako, ajmo. 3, zadrži, gore. Nemoj da žuriš. 2, 3, zadrži. Tako je, gore. Ajdemo još. Zadrži, gore. Tako je, odlično. Odlično, imaš jedan. Op, gore. Op, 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 odlično. Ajmo, ajmo vrati. Ovo je malo tišlo više od 3 minuta, možda se treba da ga prekinem na ponavljanje pre, ali nema veze. Ne povećavamo kilažu, bilo 6 ponavljanja, odmorim koliko god treba, idemo na... Boga mi, nisam navikao, polako. Meseci ono neće da te radi kao što te radi. Jednostavno, telo se naviklo na njih. Zato je bitno da ne možeš da stalno menjaš vežba, ali kada osetiš da te ne radi vežba kao što bi trebalo te radi, da ubaciš neko drugo. Pa ja sam primetio da malo strikt je krenuo da, kako da kažem, odlazi malo sa... Ne sa gađa ko što je gađa. Ne gađa ko što je gađa. I onda ti to prebaciš, recimo. Dobro, vreme za promenu. To je to. Ajmo. Može. Može, ajmo. Nogama više luka. Da. Zadrži. Op, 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 dobro. Pusti lagano, to je to. Trojku isto spuštaš. Znači, prvoj poslednji isto. Ok, rasturi to, to su bile 2 radne. Selimo se dalje. Dobro. I cepat ćemo ga. Kakvi pred kamerama, bre, ja sam došao da budem showman ovde sa 5 kila u obe ruke. Kad znaš šta radiš i ti mogu da budu zajedno. Pa dobro, ali ja ne znam šta. Ali ja znam, ajde. Zato je tu trener. Mislim, ipak sam ja trenerom cirku, znam te glavni. Tako da, izvođač vežbi, što bi on rekao. Izvođaču rado. Kad došao trenira, on ide pa redom, ba to vežbi. Ko je zna, da ih izvede, on ih izvodi. Plan si napravio, nisam. Nisam, jesi jeo, nisam ni to. Dve urme sam pojavio, prekiče. I juče je urme. Urme svaki dan. Žena me zove, joj bože. A bre, trener urme si mi sad. Ona nosto pato, znači samo ono. Ej. Ču te zovem posle. Ramena povučene. Odlično, gasa tu, pa ga ne vrati, idemo da je. Može? Može. Visoki start. Ako niste znao, ovako vidim. Trkaču na polu dugeve staze, 5000, 10000 trče. Trenu, molim vas, bez zasmijavanja, ipak radim sa 5 kila. Da se ne povrediš, pazi. Evo. 5 kila da ti padne na nogu, ne možeš te povredi, brate. Ajde, uspori malo, ajde. Ramena, iscepo, imamo još zadnje rame da odradimo i dečko je gotov. Što se tiče ramena, naravno. Što se tiče ramena, normalno, posle ide heavy lifting. Sad ćemo da cepamo zadnje rame. Znači, znaš onu finticu, sad ćemo da bacamo samo palac na gore. Dobro.
će vidimo. Treneru, jedno pitanje. Pite. Da li je voda dozvoljena tokom treninga? Normalno, preporučljivo je. Ostani hidrata. Evo, ja ću odavde. Ružne reči samo nisu preporučene tokom treninga. Može u sebi, na glas ne može. Da psuješ ti, nema šanse. Da psuješ majku pogotovo. Čak i ovom rukom da pijem. Nemam sedi na klupu. Na klupu? Bolje će da bude. Mnogo će bolje da te gađe, manje ćeš fokus da imaš na posturi, a veći na... Izađi na ivicu klupu. Tako, ispruži noge. Tako, ljudi, na kolena i znači kao da hoćeš like da zvekneš gore. Kreneš iz te pozicije i guraš palac ka plafonu. Može odavde ovako? Može, daj mi 10 do 15 komada. I malo ljudi ispred ovako, tu odatle vuci. Tako, još palčeve gore ka plafonu. To, bato. To. Ideš malo napred, laktujem. To. To. Palčevi ka plafonu. Tako je. Tako je. Pravi tu rotaciju, pravi. Ovo je teško bilo, imamo. Pa boga mi, nekako je pokret malo... A ovo drugačije gađa, malo i u trapeze ode više neko što si navikao. Znači ovom vežbom hoćemo da zakačemo i trapeze i zadnje rame, jer ajde, nećemo da trošimo toliko vremena da radimo posebno zadnje rame, mali mišić, i trapez posebno. Hoćemo da odradimo trapez, hoćemo da odradimo zadnje rame. Napravit ćemo lepo rotaciju palcem na gore, pogodit ćemo kako treba jedan drugi mišić. Dobro. Pauza. Minut, ne mora duša. To su mali mišići, oni brzo se odmaraju, brzo reaguju i vrlo brzo si spremni za novu seriju. Može? Može. Ajde. Daj mi 15 od 20 km. Ovako. Služene noge, grudi, laktovi ispred malo. Tako, znači lakat i zadnje rame ti budu u liniji. To i to, nećemo pozadi, znači evo, cepa. Cepe. Ja sam beo čovječko. Ne možeš digneš ruke gore kad se skidaš kako treba. Šta da radim? Da skineš majicu kako treba. Ma čoveče, sad ne mogu brida, ne bi mogu supu da jedem. A kamo li da... To je dobro, to je znači validno. Ajde daj ovu, kako se zove, šipku, idemo na BBR. Dobar je. Dobar je. Skroz dobar. Skroz dobar. Prvo, pola sata. Znači, pošto su mu ramena umorna, vrlo verovatno da će to da bude ograničavajući faktor kod nekih vežbi kao što su zgipovi. Ali to ne znači da mi čoveka ne možemo da pocepimo. Tako da, idemo prvo da radimo BBR. Ajde, odradim i par komada da vidimo. Idemo odavde ili odavde? Od ozgo, nadhod. Nadhod. Hoćemo da bude teško. Tako. Može ovako? Znači, može. Pusti još šipku do poda. Skoro ne iz tela. Nego iz laktova, probaj još napred, još napred. Eto, hoćemo da se, to. Još dobro, hoćemo da se razvuče lakt što više, tako je. I idemo, op, ajmo, op, to. To, brate, bravo. To. Znači, hoćemo da se lakt što više razduže kada šipka ide dole. Smo rekli da mišići vole da se razvuku pre same kontrakcije. To, 8 komada bit će nam dosta. Dobre, dačo, bravo. Odlično. To, 8 komada nam dosta. Da. Pecno, dobro. Pecno. Dodaj dve petice slobodno. Znači, da ne bi bila podlaktica ograničavajući faktor, gurtne uvek su dobrodošle za jebi, ono je go priču, gurtne su za pičke. Gurtne nam omogućava da podignemo više kilograma, znači bolje će da bude za veće. Znači i ovo je zagrena, druga zagrena i posle toga idemo na rad. Pre samog povlačenja, šipkode nisko dole kako bi se lat razvukao što više.
jer svaki mišić voli ili ima najveći stimulans u trenutku kada se najviše razvuče. I što ga više pustimo dole, što više pustimo da on bude dug, dugačak, to će on bolje da nas posluša. A? Kako radimo brr? A? Za jednog omladinca? Od 20 godina. Nema, kako je 20? 20, nemaš, 19. 19. Polako. I duplo više godina od njega imam skoro. Ajde, dodaj još petice sa strane i slobodno, ali kako su ti podlaktice, jel te slušaju? Slušam me podlaktice, ali ne znam da ću moći da... Moći ćeš 5 do 8. 5 do 8 ponavljice. Ostavimo desetke. A, može, daj. Ima se, napravimo za leto. Rakete do leta. Ne pravimo se samo za leto, nego za uvek. Tako je, bato. Nauči ga. Izašao 2-3 puta u grad, odmah poprimio taj... Povjelena. Taj, brate, mali mindset do leta. Šta do leta nam pa znači? I... Samo duge staze, brate moj. Ti, brate, što se spremaju za leto, ono uglavno izgledaju kukurac za leto. Spremaju se za leto, a kukurac za leto. Te što se maši da nema ružnih reči. Pa to ti nema. Nećemo taj mindset uopšte. To trener se obrati sad ovom četvrtom u teretani. Nije, to je onaj četvrti koji priča. Četvrti čovjek. Četvrti čovjek. Ne sedi se niče. Evo. Može? Da. Hoćemo dupe da ostane gore, visoko. Da bi ruke mogle da odu što niže dole. Ljudi dosta radi iz ove neke pozicije, to. Ali samo činjenica da smo tako visoko onemogućava latu da se opruži što više. Onemogućava mu da postigne full range of motion, niti pun pokret. I sama činjenica da on ne radi punim pokretom znači da je manje efikas. Da je vežba manje efikasna, to nam ne treba. Koliko bilo teško? Dosta. Dosta, dodaj po 2,5 za sljedeću. Boga mi sad kad bi mušica sletela na ovu šipku, ne bi mogao da je podignem. Po sve vežbe koje računamo kao nisu, nemaju takav udarac u mišić, nemaju takav stimulans, ali se računaju kao jako dobre vežbe. Ovo ti je jedno od njih. Ti nemaš upumpanost kao kod nekih drugih vežbe. Ali sama činjenica da na toj vežbi možeš da povučeš mnogo više nego bilo gde drugde, omogućava leđima da lepo reaguju. I to je jedna od main vežbi koje treba da se nađe. Još jedna vežba koja može da bude izuzetno dobra i da se svrsta u taj, te big gun vežbe je mrtvo dizanje. Mrtvo dizanje može da bude deo nogu, može da bude deo treninga za leđe. I ima da gađa jedno i drugo baš ja. Ajde, može. Češ da moriš još malo? Još malo. Ajde. Ovo je sad već malo teže za mene. Ja, kakve su mi grudi? Bonic. Su napredovale malo. Tako mislim. Ceo si, brate, na breku. Ceo. Znači, ovo što si odmarao, dobro ti došlo, brate. Da, mislim samo da ti fali malo više zahvalnosti prema svom treningu, a ne ono malo pre što si rekao za bulk i to. Da si ruke izgledaju ovako, onako, uopšte nije dobri, do dobri. Toga. Bože, hvala ti na svemu. Tako je, pomoli si, kreni. Ali, znaš, ako možeš da se obratiš Gospodu Bogu, da, znaš, imaš ti mnogo božanstva, tako. Možeš da se obraćaš pogrešno. Recimo, Gospod Bog je jedan, tako. Ali, ovdje sam ja božanstvo. Tako je. Tako da... Iako ne upotrebi dobre reče, može da mu bude jako zajebano. Vidi, vidi, brate, evo, vidi. To. Ovo je poslednji malo bio... van forme. Dobre, dobro, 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 dobro. Okej, okej. Sad idemo na zgibove. I pullover. To će da bude seksi, brate. Boručno sedi u zgibu, malo ćemo da promenimo grip, pošto si navikao na ovaj. Dobro. Ajdemo malo da te iznenadimo, ajde na ovaj. Ovo, biceps. Pa nije biceps. Nego, mislim, dobro, underhand, pothvat. Tako je. Ali širi neki. Ajde. Dobro. Ajmo. Uff, še i samo malo da se... Se razgiba. Da se razgibam. Malo šire. Ajde, ajde, to ćemo. Drži grudi otvorene ka šipci. Hoću da gledaš gore ka plafonu. To. Da. Uspori malo dole, tu nam treba tvoj tempo.
jaki si u zgibovima i nećemo da ih preletimo samo. Malo me remeti ovaj hvat. Bole me zglobovi. Ajde. I pullover. Tako. Tako je, vuci glavu malo da visi. Pullover može da bude vežba za grudi, a može da bude i za leđa, zavisi kako namestimo. Hoćemo da se razvuku lepo leđa, ja tu dosta. Kako se razvuku lepo, ajmo. Daj mi 10 do 15 komada. Obasjalo ga sunce kako dobro leti. Pogledaj me Bog, malo prije sam se pomolio. Samo bitno da veruješ. Gospod Bog. U napredak. Gospod. Evo pogledajte. Gospod. Ovoj. Iz teretane. Koliko ti bilo teško to? Pa nije. Možda je malo samo zamorno. Ajmo. Cepi mi skoro do otkusa. Spori malo. Ili gledimo ka šupici. Boga mi, nisam naviku uopšte na ovaj hvat. Ja ti 20. Deset do 15 kuna, sve nam to okej. To od leba bata to. Ovo je od urmi. Da si ti jao leba bata, ne bi imao takva leđa. Ovo je samo od urmi i od bata. Če zabraviš ti tu seriju ili će daš dobro? Hoću, hoću trenu, izvinjavam se, Bože, izvini. E, te. Tako je, ajde, probaj još jedan da izvodim. Ajde, idemo za, ajde. Op, bravo. Uš, čovječe, poletice. Mrkavac. Levanka ide samka. Mali spreman za grad. Može u grad sutra da ide ovakav. Može i večeras. Ne ideš večeras u grad? Možda, brate. Ućeš bez majice? Bez majice. O, Bože. Biće, brate, to pokoj. A, brate... Među devojkama, međusobnima da se... Brate, ko džungla. Znaš, onaj lav. On ima i gribu ovako, ko lav. Lavić. Ali u šorcu i dalje ne smem da je dalje, mnogi nisu spremni još. Slušat, prdežijan. I posle kao ono, zna on napred kad će prdežiti. Za ovaj poslednji ne bi poverao da je stolica. Evo sad odim dok sam na suncu. Malo. Sunce ti poljubi. Idem još taj stirisanje za tebe, brate. Aj, ovo je pa to. I to je to. 3 point row. Znači jedno ručno veslanje. Isto kao kod barber row, hoćemo da pustimo ruku da ode što dalje, kako bi se mišić izvukao. I jako, jako povlačenje gore. I kad povučemo, hoćemo i laka da bacimo pozadi zajedno sa ramenom. Se što više skrati mišić. Hoćemo zbog osvjetljenja tu ili tu? Te god, brate, ovo je iPhone 15 Pro. On, brate, osvjetljenje sam izmišlja. Buka. Koliko da uzmem? Pa uzmi 20-icu. Pusti, što niže dupe držati. E, tako, uf, kako je lepo. Dođi ovdje da sam išao. Pogledaj. Jedno je za tamo ne ide. Pogledaj. E, to je cela point. Pogledaj. Bam, još rame povuci pozadi. To je dobro. Tako je, bato moj. Uff.
teško bilo? Onako. Onako, dobro. 6, 7 od 10. Ići ćemo na 22. Ovo će da ga petniš, dve serije bit će nam dovoljno. Nikad nikom nisam rekao kako sam rakio peko. Kako je zelo? Ajde. Ću uzmo 25. Ajde, uzmo 25. Ne, pola sam kuna. Dok sam ovde okružen pobednicima, ja ću budem jedan od njih. Je, samo mentalitetom ne moraju biti svi pobednici, samo da razmišljaju kao pobednici. Eto, a gubitnike, to ajde, to je sve što se ponašaju kao gubitnici, uopšte ne prijemamo u okruženju. To je zaraza, brate. To, brate, kao otrov. To se širi, brate, brzina svetlosti, ti počneš tako da razmišljaš. Kad krenu da kuka, ti kreneš da kukaš, ni ne primetiš. Ono, ne, nemoj, brate, da ako ti... Kukanje je primarna stvar u životu, nemoj da dođeš ovde, nemoj da mi kukaš, molim te. Možeš? Da vidim. Ovo je ko radi, propustio si priliku da snimiš prvih par ponavljanja kvalitetnih ovih leđa ovde, vidi šta si propustio, vidi. Vidiš, brate, to vidi. Vidi kako se to stegne jako. Viš to? To on ide, brate, po gradu pa tera ljude da mu pipaju. Ti lepo kad se pipa. Pa, zavisi gde. Peder je. Pederski fot. Aj, odličan. Dajte. Treneru, ozbiljan posao. Svaka čast. Hvala lepo. Ništa, to je to. Trening, rame, leđa. Jako prosto. Pocepali smo daču. A ti, ako hoćeš, probaj. Kad si već tu, šta treba da uradi? Da lajkuje video, da se subscribe-uje, da share-uje. I da malo binge-uje po kanalu i vidimo se na narednom videu. I da bude pobednik. Hajde. Ćao.